U okviru kampanja Budućnost Srbije, Vučić je posetu Južnobanatskom okrugu završio u Pančevu, gde je okupljenima rekao da je video mnogo stvari koje su mogle da se naprave u krajevima koje je obišao, te da je moglo više i bolje, ali je ponosan na ono što je do sada urađeno. Samo ja sam otvorio više od 100 fabrika. Samo ja sam otvorio više od 100 fabrika u Srbiji. Voleo bih kada bih mogao u naredne 4 godine još 100 fabrika da otvorim. I mislim da bi za Srbiju bilo važno. Otvorili smo više od 180 pogona ukupno. Zato što smo se posvetili ekonomskom napretku i razvoju. Predsednik Srbije najavio je da će krajem aprila velika nemačka kompanija ZTF, jedna od najboljih autokomponentaša automobilske industrije, otvoriti fabriku u Pančevu i zaposliti više od 1000 ljudi. Oni će napraviti svoj naučno-istraživački centar, dakle razvojni centar u Pančevu, gde će zapošljavati i one najobrazovanije sa najvišim platama. I to je jedna od stvari na koje sam veoma, veoma ponosan. Jer ta fabrika doneće mnogo novca Pančevu, ta fabrika zaposliće mnoge ljude. Na skupu je govorila i predsednica vlade Ana Brnabić, koja je rekla da su stvari u Srbiji krenule na bolje 2014. godine, kada je sadašnji predsednik Srbije Aleksandar Vučić postao premijer, te da život u Srbiji više nije život od danas do sutra. Videli smo da Srbija može, da ima taj potencijal, da svi mi zajedno, ako radimo zajedno, ako pričamo jedni sa drugima, da možemo da vodimo potpuno jednu drugačiju utakmicu za našu budućnost. Da nema više politike od danas do sutra. Predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović poručio je građanima da politika zajedništva i jedinstva, čiji je najznačajniji predstavnik Aleksandar Vučić, nema alternativu i da predstavlja budućnost Srbije, kao i da daje rezultate. Politika zajedništva i konkretnih rezultata je politika budućnosti Srbije. Ono što želim da kažem je da mi nećemo stati. Mi ćemo jednostavno u svim opštinama, ne samo u ovim koje smo danas obišli, pokazivati konkretne rezultate. Predsednik Srbije će u okviru kampanje Budućnost Srbije obići svih 29 okruga i više od 100 opština širom Srbije, sa ciljem da narod upozna šta je sve urađeno od 2014. godine do danas, kao i da se upozna sa njihovim realnim problemima.